Dobroveče. Svi mi imamo svoje omiljene glumce, glumice, sportiste, pevače. Često ih idealizujemo i stavljamo među zvezde. U ovoj emisiji oni pokazuju svoju drugu, ranjivu stranu. Pričaju o svojim usponima, padovima, o izgubljenim bitkama i dobijenim životnim ratovima. Oni su preživeli. Moja večerašnja gošća je vrhunski sportista. Na vrhuncu svoje karijere doživjela je najveću tragediju koju sportista može da zamisli. Mnoge bi to koštalo karijere, živaca, možda čak i života. Ali ona se vratila među preživele jača nego ikad. Ona je Nataša Kovačević. Kako si ti, Nato? Vrh, sjajno. Mnogo mi je drago što te vidim. Mnogo mi je drago što te vidim i što si kod mene. Divno izgledaš. Hvala također. Izvoli na kanabe. E, pazi, pre nego što počnemo... Pre nego što počnemo, imam jedan mali poklon za tebe. Tačnije, zapravo da kažem da me je sramota. Sakrila si ga tu? Pa tato sam malo u dogovoru sa ljudima odavde. Ali jako me je sramota, zato što je ovaj poklon, vidjet ćeš po potpisu. Ja ga nosim od 2017. Mi smo se od tad vidjeli 100 puta, ali... Evo, sad ti uručujem. Molim te, pročitaš posvetu. Smijem naglas? To stoji još od... Smiješ, naravno. Još od tad stoji. Maj 2017. je... Na moju sramotu. Je trebao ovo da dobijem, ali dobro, eto. Dragi moj Milane. Hoćeš moći da pročitaš šrakopis? Ja bi ovde već završio emisiju. Meni je ovo dovoljno. Dragi moj Milane, laku noć sljedeće nedelje u isto vreme. Hvala ti na velikoj podršci i prijateljstvu. Svaka pozorišna karta... Imala je posebno... Je li karta? Dobro. Svaka pozorišna karta imala je posebno značenje, a u mesecima, tokom rehabilitacije... Češ ja? Samo mi pročitaj o... Da ću ja moći da pročitam sobstveni rukopis. A u mesecima, tokom rehabilitacije, davale su... Aha, izvini, izvini. Svaka pozorišna karta imala je posebno značenje, a u mesecima, tokom rehabilitacije, davale su mi... Neverovatno pozitivan vetar u leđa. Od srca, Nataša Kovačević. Ne znam da se sećaš tačno na koju predstavu mislim. Na kojoj predstavi sam bila 4 puta? Ja mogu da kažem da je Pevaj brate u pitanju. Po izlasku iz bolnice, znači ja sam 4 puta bila na istoj predstavi i smejala sam se svaki put jače nego ikad. Koliko ste improvizovali, koliko je to ti, Milan Vasić i Andrija Milošević. Evo ja da ti kažem nešto. Ja nisam to znao, zaista, do pre neki dan, meni je, kad sam se čuo i dogovarao, pa sam se čuo i sa tvojim tatom, koga moram odmah da kažem da je Natašin tata ovde sa nama sa strane, Vukašin, divna osoba, fenomenalan tip, mislim, da Nataša sve ovo što jeste i kakva je, da je nasledila od onog simpatičnog tamo gospodina, koji će biti tu sa nama i malo sa strane. Sviđa mi se ova distanca između nas dvoje, znači sprečavate nas da se pobijamo u slučaju. Ja sam to izašao tebi u susret, rekla si može tata, ali na distanci. Tako je, tako je. Mislim, zbog emisije i zbog tebe, nije ove mi to kod kuće ćemo da rešimo. Da ti kažem nešto, ako je stvarno bio pozitivan vetar u leđa, a kažem ti, saznao sam to pre... Zaista nisam znao do pre par dana kad mi je Vukašin to rekao. Ne možeš da zamisliš koliko mi je drago. Ne možeš da zamisliš, jer ti znaš koliko ja tebe volim i poštujem sve i koliko si zaista za mene jedna posebna osoba koja se retko rađa. Ali, želim to sve da predstavim u ovoj emisiji i zato ćemo krenuti od samog početka, moja Nataša.
Kad si shvatila, jeste, majka ti je bila vrhunska košarkašica u čuvenoj generaciji Crvene zvezde. To je možda nekako i logičan sled, ali da li si zbog toga zavolela košarku? Joj, pa ovako. Ja sam inače večiti kontraš i sama ta činjenica da mi mama bila košarkašica nije toliko uticala na sve to. I čak i sama majka nekako potencirala da tome da idem na odbojku. Imam najbolju drugaricu, današnja moja kuma, je bila odbojkašica i ona je govorila idi sa Kaćom na odbojku, tamo idete zajedno. I nekako, svi su pričali, to je ono čuveno da je odbojka ženstveniji sport, nema kontakta, manje povreda ima. Međutim, nije mama krivac što sam ja upisala, se upisala na časove košarke, već Peđa Stojaković. Zašto? To je bila 2002. godina. I tad smo mi osvojili zlato na svjetskom prvenstvu u Indianapolisu i mi smo, naravno, pošto je moja porodica generalno sportska i tata je trenirao rukomet i brat je trenirao košarku i mi smo, naravno, pratili to prvenstvo i ja sam toliko bila potpuno očarana Peđom Stojakovićem i načinom njegove igre, tako da uvek kažem da nije mama krivac, nego je on. Tako si zavoljela košarku, jel? Gledajući? Tako je, gledajući, apsolutno. Kad si počela da treniraš? Pa te 2002. godine, znači sa 8 godina. Sa 8 godina? Sa 8 godina. Od tad sam provodila... DU? To je klub koji, nažalost, više ne postoji. Zvao se Beopetrol. I tu sam otišla na prvi trening i od tad je ta ljubav, ajde da kažemo, da je ostala večna. Mama je bila, koliko sam se malo s vama upoznao u razgovoru, mama je bila šuter dobar, je li tako? Jeste. Jesi to nasledila na nju? Pa, i ruku apsolutno jesam. Ona je bila baš onako pravcati šuter. Ona je igrala poziciju 2. Ja sam, malo su me hranili više, pa sam malo porasla, pa sam igrala četvorku, ali definitivno da taj šut i ta ruka je ostala na mamu. Dobro, i čupali su me za uši, evo tata pokazuje, ajde reći ću. Tako da, ali ruka je definitivno na mamu, da. Znači, bila si i nestašno dete. Jeli, jesam? Nisam čuo. Da li sam bila nestašno dete? Doći ćemo do toga. Ne, mislim da stvarno na neki način jesam, na neki način nisam. Imam tu sreću da imam starijeg brata, pa je onda one prve probleme pravio zapravo on i onda je time meni napravio put. Je li on krenuo u sport, barem malo na neki? Jeste, on je trenirao košarku do određenog perioda kada se povredio. Imao je povredu Ahilove tetive, onda je prestao. Među vremena završio fakultet, master na FON-u i sada radio. Izvini, prekinuo sam ti. Koji klub počela si, ne postoji, kažeš više? Beopetrol. KK Beopetrol. A, Beopetrol, tu si krenula. Da, da, da. A kad prelaziš u Zvezdu? Pa prešla sam u Zvezdu u kadetskoj selekciji. Te godine smo mi postali kadetski prvaci Srbije. I to je bila jedna jako lepa godina. Igrala sam i za seniorke, naravno. Kao kadetkinja igrala si za seniorke? Jesam, da, da. Jesi odmah ušla i u reprezentativne selekcije? Pa, jesam i pre toga, naravno, kad pričamo o mlađim kategorijama. Ja sam svoje prvo evropsko prvenstvo odigrala sa 14 godina za U16. Znači, za dve godine starijem sam otišla na prvo evropsko prvenstvo. Kako si bila? Pa igrala sam. To je zapravo jako duhovita priča. Ja sam otišla na pripreme da popunim broj. Čivija me, čuveni Zoran Kovačić, me pozvao na te pripreme, eto da im popunim broj za treninge. I plan je bio da ostajem tipa 7 dana. I tako su rekli mojim roditeljima da se za 7 dana vraćam kući. Ostala sam 7 dana, pa je onda bilo, a da pustimo mi malo i on još malo. Na kraju sam ja izgurala cele pripreme i igrala sam to prvenstvo. Imala si minutažu zapaženu, jer nisi samo mahala peškiram, što se kaže? Nisam, igrala sam i definitivno da je to... Zapravo to su bile najozbiljnije utakmice koje sam ja do tada odigrala i jedno veliko iskustvo za mene, velika čast naravno nastupati za reprezentaciju Srbije, ali cijelo to iskustvo je mene nekako i ojačalo jer dva meseca biti na pripremama, znači pripreme su trajale dva meseca plus evropsko za devojčicu 14 godina, biti toliko odvojeno od kuće, sve je to bilo nekako novo za mene, ali tu je ta košarka koju svi toliko volimo, tako da sve to se mora istrpeti. Kažeš, znači tu već sa 14-15 godina je već jasno da ćeš ti biti, da ćeš se baviti košarkom, da si talentovana, je li tako? Da, da. Da.
te tata, jel Vukašin prati, ide na gleda sve utakmice? Pa i tata i mama su pomno pratili sve utakmice, naravno, i to je opet priča za sebe, kako oni znači, to gledaju. Znači, mama je se, kako se kaže, pomirila s tim da će ti biti kod... Tako je, I sigurno je negde bilo na kraju i drago. Pa sigurna sam da jeste. I, oni su, brat nije imao strpljenja da prati utakmice, on se toliko nervirao. Ne do Bog da me neko gurni ili tako nešto, već on krene tamo na tribinama da se preznojava. Tako da on je manje gledao utakmice. Tata i mama su bili tu na skoro svim utakmicama i to je priča za sebe kako su oni to gledali. Pošto su one, ja volim da kažem da su oni spoj suprotnosti. Baš zato mislim da su toliko savršeni jedno za drugo, jer mama je skroz onako introvertna, čutljiva, voli da posmatra, da analizira. Dok je tata ovako više kao ja, komunikativniji, otvoreniji, više voli da se šali. I onda su oni moje utakmice gledali tako što su sedeli na jedno 4 metra razmaka, da ne bi se dirali dok gledaju utakmicu, da mama možda prati u miru, a da on može da komentariše. Tako da to je bilo zabavno. Vukašine, molim. Kad ste vi shvatili da će biti vrhunska košarkašica? Pa iskreno, načinu, ja sam dugo vremena bio skeptik. Ljudi okolo su govorili da jeste talenat, meni to baš i nešto nije delovalo. Ali od tih, recimo, priprema te U16 reprezentacije, kad je otišla sa 14 godina i kad nam je pokvarila letovanje koje je bilo već uplaćeno sa Čirinom, kako se zove, da kažemo, nije baš prevara, ali prevarica, otprilike... Ostaće 7 dana, pa to njoj dobro ide, ajde neka ostane još malo, pa ajde ovo, pa onda ajde, vidi, znam da je to sve isplanirano, ali, znaš, ona mi treba baš, ona je sad tu negde u rotaciji, ja kažem kako u rotaciji, ubiće je neko tamo, zgaziće je, ne, dobro to njoj ide, znaš, tu malo da, kako se, može ona to, i onda kad je to počelo, neku prvu utakmicu, valjda je počela, to je jedina utakmica koja je počela sa klupe, postao već kako se zove, je od druge utakmice pa nadalje bila u postavi. Ali to je ogromna razlika u tim godinama između godišta. Kako da ne? U zrelosti, u fizikalijama. Čim ona s 14 igra za 16, ona je tu pokazala veliki talent. Pa sa 14 umeđu 16 je već to bilo, kako se zove, i već su stranci obratili pažnju. Tad ste već videli da se nešto krčka, je li tako? Da, da, da. Bilo je tu već signala i iz inostranstva da neke zainteresovanosti i nekih, pa i kontakata i svega. Tad već kreću ti skauti da mešetare. Kad si ti na to, kad je krenulo, kad si ti... Ko je to bila ili prvenstvo, ili utakmica, ili ovo, kad si ti to eksplodirala? Kad si ti shvatila da te to stranci gledaju, da ideš ka tom... Ti si u jednom trenutku postala, doćemo od toga, jedna najperspektivnija košarkašica u Evro, je li tako? Jeste, ali ja moram da kažem da je kroz ceo taj period za mene to bila igra. I ja moram da budem iskrena da nikad nisam preterano razmišljala o tome da ću biti, ne znam, najbolja u Evropi, najbolja na svijetu, da ću da... Nisam gledala toliko daleko. Jednostavno sam uživala u toj igri. Baš si volela košarkašicu. Tako je. Mislim da se to i na neki način vidjelo na terenu. Jednostavno sve išlo od ruke. Koji ste bila tip igrača? Da se pobijem kad treba, da šutnem kad treba za pobjedu. Imala sam tu neku sportsku drskost koju dan danas kad gledam košarku... Da se pobiješ kad treba, da šutneš kad treba. Mogu da kažem... Dobro, i da dodam kad treba. Ne, ne, mogu da kažem... Pričamo o ovom basketu ispred zgrade u ličnom... Ne, šalim se. Neki tip s tim što bi rekao da si imala bolji šut, možda ali nešto kao Kalinić, Nikola. Pa dobro, on je više trojka nego što je četvorka. A ti si četvorka bila. Ja sam baš četvorka bila. Da kažemo, mislim sad naravno daleko od toga da se poradim. Ne, interesujem. Ali više tip igrača kao Bjelica. Ja bih rekla, sad ti ne znam da li nas slušaš, ali tip igrača kakva sam bila. Jako loš. Jako loš, dobro. Da. Zato sam ga pozvao da te spusti na zemlju i da bude... Šalila sam se ovo. Sve o svemu, da se vratimo na priču, sve o svemu ta ljubav prema igri je meni bila nešto što me nosilo i što... Ja nisam nešto pretrano volila ni da treniram kad su individualni treninzi u pitanju i nisam bila, ajde da kažem, neki radnik, već sam jednostavno uživala u toj lepoti košarke i jednostavno bila sam talentovana i to se...
posle nekako videlo na terenu, ali ja tek kada sam zapravo potpisala taj prvi profesionalni ugovor za Đer, za Mađarsku, kada sam shvatila da ću da igram Euroligu, kada sam otišla tamo, kada sam završila srednju školu, sam nekako rekla, ok, znači ovim se bavim, sad ću da krenem, sad ću da dajem sve od sebe. I onda sam krenula da treniram i individualno i tad kad se desila saobraćajna nesreća, ja sam bila najspremnija. Baš u tim trenucima, jer sam se toliko spremala za tu prvu evroligašku sezonu i mislim da je opet to donekli razlog što sam tako brzo prošla ceo proces rehabilitacije. A kaže mi, pre nego što dođemo do toga, moram sad da napravim malu digresiju. Ovo je nevjerovatno, kakva si osoba. Ti u ovim emisijama prvim koje radim, u ovom prvom ciklusu, imaš jednu od najtežih priča. A sa tim svojim stavom... Najviše se smijemo, jel da? Ne, ba to sve, ali meni olakšavaš, mislim, kao da pričamo... Ne, nevjerovatno, ali dobro, ajde. Pazi, da ti kažemo, pa... Vidi, sad neko kaže, prošlo je i dugo vremena i navikla si se, ali ti si od prvog dana takva bila, ja sam slušao razne priče i pričao sam s ljudima. To je nevjerojatno, ali to ćemo i da pokažemo. To je više do... Pokazat ćemo to sve u večerašnjoj misiji. Doćemo do toga. Moram da napravim ovo, to je nevjerojatno. I mislim da si ti pomogla i svima oko sebe tim svojim stavom da lakše prebrode. Ali naravno, o svemu ćemo o tome pričati, ali ajde da idemo redom. Potpisala si za Đer, imaš tad koliko, 17, 18? Tad sam imala 19. 19. Da. Jel važiš ti u tom trenutku za jednu perspektivnu, za možda buduću najbolju evropsku košarkašicu? Ajde da izuzmemo Crnkinje. Da, ajde, pa sad opet kao da pričamo o sebi, pa je malo, ali u tom trenutku, eto kako su pisali mediji, kako se to vodilo, jedna od najtalentovanijih mladih igračica Evrope. Išla sam kod jako dobrog trenera, jedan opet od razloga zašto sam potpisala za taj klub. Jeste bio taj trener koji je, nažalost, preminuo kada se saobraćajna nesreća desila, jer je davao šansu mladim igračima. Jednostavno, to je nekako presudilo da ja potpišem za Đer. Aha, on je u saobraćajnoj nesreći poginuo. Nastradao, da, nažalost. Znači, on je taj prvi, čiji je on trener? On je Mađar. Jesi ti stigla u Đeru da odigraš neke velike utakmice? Pa nije počela sezona. Mi smo odigrali, prošla sam pripremni period, naravno počeli su turniri i na tom posljednjem turniru koji je bio dan pre nesreće, to je bila prva utakmica. Ja sam bila MVP te utakmice, kao opet najmlađa tu. Međutim, kada smo trebali da igramo tu drugu utakmicu turnira, na putu za Šopron se desila saobraćajna nesreća i to je bila poslednja pripremna utakmica pred put za Ekaterinburg. Trebali smo da igramo prvu evroligašku utakmicu. Vukašine, kako vi kao otac ženskog deteta koji ima 19 godina treba da ide u drugu zemlju prvi put da ide, da se odvoji? Kako ste vi i kako je, zanima mi baš i vaša supruga gledala na sve to, bez obzira što je bila vrhunski sportista? Kad je pao predlog da od menadžerske agencije, od predstavnika menadžerske agencije Interperformance u Beograd je došao njihov agent koji vodi sektor ženske košarke, on je doputovani stranac, došao je kod svog kolege Bojana Tanjevića koji vodi, ja ne znam koje mu je područje, ali je Srbija sigurno, ali mislim da vodi šire područje mušku košarku. I kad smo napravili sastanak, sećam se, u hotelu Palas i kad je Adam Patonaj rekao da on predlaže da Nataša ide u Đer, Đer je u to vreme bio evroligaš, ja sam bio blago šokiran. I rekao sam, ali ono najiskrenije, čoveče, pa ona je dete. Zato i pitam, da. On je rekao da preneo je reči trenera Akoša, koji je u to vreme bio jedan od četiri najbolje, kotirao je negde kao jedan od četiri najbolje evropska trenera. On je rekao da u suštini njemu ne treba njena snaga, nego meni treba njena glava. Ja hoću da, kako se zove, da formiram igru oko nje. I da nema, znači da će imati određenu impozantnu minutažu za Euroligu. Ja kažem, čoveče, ali Đer prvu utakmicu igra protiv Ekaterinburga. Tamo igra Candice Parker, najbolji američki NBA igrač. Mislim, na istoj toj poziciji treba da igraju jedna protiv druge.
Nemoguća. Tačno bi je samo ispratila pogledom, verovatno. Nemoguća misija. Uglavnom, oni su tu mene nekako skuvali. Ja sam to sve preneo Nataši. Njena je odluka bila da ide. I naravno, otišla je. Mi smo pre nego što otišla savjetovali otprilike. Kad dođe ta utakmica, prva evroligaška protiv Candice Parker, istrči na njihovu stranu, uzmi autogram, slikaj se i beži kući. I trk za Srbiju. Beži u slačionicu da te ne izgazi. Međutim, do te prve utakmice nije došlo. Da, doći ćemo se. Nažalost. Evo sad ja ovo kad slušam, koliko mi je žao. Pa dobro. Da vidimo šta bi... A mama? Kako je mama rekla? Pa mami je, da, to je jako teško palo. I mi smo to... Sve nekako odluke u kući donosimo timski, ja to tako volim da kažem, za tim okruglim stolom. A što je teško palo, mislim, s jedne strane, ja zato i pitam, jeste, odlazi, ali s druge strane, ona kao košarkašica koja je igrala na vrhunskom nivou, koja je igrala sve takve utakmice. Da, pa mislim... A valjda je... Ne, njoj je apsolutno bilo i drago što sam uspešna u tome što radim i naravno što ću me dobiti priliku da igram Euroligu. Ona sama zna, mislim, kako to izgleda. Međutim, verujem da ona u meni gleda samo svoju ćerku pre svega i na prvom mestu i da je to njoj značilo da će biti odvojena od mene. I tako da definitivno da je to teško palo, ali prvih par nedelja je i Vule krenuo sa mnom za Đer, da mi pomogne da se smestim. Jednostavno, tako smo to isplanirali timski, da pred početak sezone, on je već zapravo na dan nesreće, on je krenuo kući. On je tu bio sa mnom 2-3 nedelje i na dan nesreće je krenuo kući. Međutim, kad se sve desilo, to vratio. Ja sam bio na pola puta stigo. Mislim da je tek prešao bio granicu da ušao u Srbiju kada su mu javili da mora da se vrati. Jel nemaš ništa protiv da se vratimo? Pitaj šta god ti padne na pamet. Vule, nemate vi ništa protiv da se... On se ne pita. Ne, pita se. Peva i brate. Dolazimo do... Dođite sad kod nas. Dođite da ulazimo u neke... Nisam danas bio u teretani, malo su mi se opustili. Samo polako. Teo sam da ispoštujemo Natašu. Ovo je njena priča, ali je ovo i vaša priča. Mnogo mi je drago što ste, ajde, na ti smo, da, što si ovde sa nama i što će ljudi shvatiti na koga je Nataša i zašto je ovo sve ovako. Zašto je Nataša Plavuša. Da. Ajde ja pre nego što ti nastaviš. Ajde, naravno. I ja da se zahvalim za podršku i tvoju i Milana Vasića i Andrije Miloševića. Sa čuvenom predstavom i njenim odlascima tamo. Kaže ona 4 puta, meni to delovalo kao da je bila 20 puta. I znam da se neko pobogu, jer opet, pa da, rekao, možda gledaš predstavu jednu te istu. Oni su toliko improvizovali na svakom, nije nijedna nije bila ista. Ti nemaš pojma, kako zove, nijedna predstava nije ista. Znači, to sve zavisi od u kakvom su raspoloženju, stanju, predstave su totalno različite. Vidiš, ja nisam to ni znao tad u tom trenutku. Mislim, nisam znao do skora i... Trebalo si da mi kažeš. Znaš koliko mi to sad znači, majke? Kako da ti ne pa? U tom periodu rehabilitacije to je stvarno bilo baš ono ogromna podrška. Ne znam da se sjećaš i bili smo u backstage-u. Ne, znam, ali nisam... Sa štapom sam bukvalno dolazila. Znam, ali nisam ja znao da ti... Mislim, Vukaši mi... Ajde. Lako je tebi, ti završiš predstavu i odeš kući. Jeste. Jeste, a ona dođe kući i onda me David ujutru i da se sve događalo. Gde ste krenuli kao tim te večeri tog dana? Kada smo donosili odluku... Ne, kad je krenulo pre nesreću. Pa krenuli smo za Šopron. Đer Šopron je nekih koliko, otprilike 2 sata. 80 km. 80 km ravnog puta. U sred bela dana bilo je nekde oko 13 časova, mislim, kada smo mi krenuli. I na pola puta se desila ta saobraćajna nesreća. Šta se desilo? Zaspao vozač? Niko za sad, ja mislim da nije siguran šta se ta... Nije zaspao. Da li se on... Lada je bila u pitanju koja je jednostavno ušla u našu traku iz čista mira. Da li se čovek, mislim, i zaista nije ni kriv, ni svakom to može da se desi, da li se on savio po nešto što mu je ispalo ili mu je izgubio koncentraciju, to zaista ne znam, ali je ušao u našu traku. I naš vozač je pokušao nekako da ga izbegne, nije uspeo i kako je okrenuo autobus, autobus se okrenuo, kako ga je naglo skrenuo.
Jesi ti svesna sve vreme svega? Da, ja sam, u timu je bila još jedna Srpkinja, Milica Ivanović, i tačno se sećam, zato ono kako kad tim putuje, svako sedi na po dva sedišta, sluša se muzika, i ja se sećam, ona je bila preko puta mene. Slušali smo obe muziku i odjedan put je krenuo da vidim da nešto nije u redu, da nastavno autobus kreće, da počinje da gubi kontrolu nad vozilom. I sećam se da sam ja onako pogledala da vidim šta se dešava i u tom trenutku sam samo videla autobus kako skreće na jednu stranu i on je bočno skroz pao. I sledeće čega se sećam je da sam Milici rekla izvini, jer kako je autobus pao na njenu stranu, ja sam bukvalno pala na nju i udarila sam je. I bukvalno to nikad neću zaboraviti, sam bila pozvana Milice izvini. I uspeli smo nekako da izađemo iz autobusa, pošto je ostala kao rupa tamo kod, ne znam da možeš da zamisliš, ima i prva i druga vrata. Mi smo sedeli odmah tik iza drugih vrata i tu je ostala rupa, pošto je da li bio neki kanal pa je autobus krivo stajao. I mi smo kroz tu rupu izašli i ja sam se, bukvalno sam se uspravila i pogledala dole i shvatila da nemam stopalo. Cijelo. Odjedan put. I onda sam uzela, Milica mi je naravno pomogla da odskakutali smo na stranu, malo da se udaljimo od autobusa, u slučaju da se, ne daj Bože, eksplodira. Čekaj, izvini sada, ja imam milion pitanja. Adrenalin je. Ja nisam imala zaista toliki bol u tim početnim trenucima, više je radio instinkt. A kad vidiš Pa bila sam u šoku. Šok, da. Šok i adrenalin. I zaista u tim trenucima nije bilo bola. Ne padaš u paniku, ne padaš u... Nisam. Ne razmišljaš tome, jao, nemam... Ne, mi smo razmišljali samo da se pomerimo od autobusa, to se tačno sećam, da ne eksplodira. I prvo što je sledeće bilo da podijem nogu i da podignem gore. Mislim, bukvalno smo tako razmišljali, ja i Milica. Ni ona nije padala zbog tebe u... Nije. Njoj, hvala Bogu, nije imala nikakvih povreda, tako da je mogla da mi pomogne, ali okolo je vladao haos. I ja se to sećam i dan danas kao da je juče bilo. Šta, u ulici? Devojke su poispadali iz autobusa dok je on skretao, išao levo desno. Ja ni sama ne znam kako su one završile van autobusa. Kroz staklo su proletale i hvala Bogu, mislim... Njima nije ništa bilo. Najteža povreda posle mene, što se tiče devojaka, je bila prelom ruke. Ali svi su bili nekako u šoku i baš smo pričali posle svega toga. Većina njih je doživjela onaj blackout, da nisu uopšte svjesni što se desilo. Niko nije znao. Međutim, ja kad sam pričala sa Milicom, da li je to taj čuveni srpski mentalitet, da li smo mi toliko nenormalni, da smo se mi sećali, mi smo posle pričali otvoreno o tome i sećali smo se svih mogućih detalja. Tako je bilo. Mora da se seća zato što je došao neki vozač mađarski, nekog automobila koji je tu stao. I kad je prišao Nataši, uhvatio je da poliva vodom. Nataša je ležala, Milica je stavila nogu na... Bilo je, znači, 7. septembar je bio u pitanju i bilo je mnogo vruća. Zaista, baš vruća. I onda zove Milicu, dođi vam ovo, budala me kvasi ovde. A Milica traži patiku i nogu, računajući da to može da se, kako se zove, da se zašije. I mislim da je i našla. Da, to sad je previše. Da ne ulazimo u detalje. Nećemo ulaziti dalje, ali... Dobro, ali vidi to... Jel padaš u nekom trenutku, to smiruje se sve, vode vas u bolnicu, jel padaš u jednom trenutku ti u... Krećeš da razmišljaš, kraj, gotovo. Jel ti se dešava to? Ne. Zapravo, prvo moram da kažem da smo hitnu pomoć čekali jako dugo, jer se to desilo na kraju, došao helikopter, jer se to desilo baš na pola puta između dva grada. Jednostavno, između nema ničeg. I čekali smo oko... Koliko je bilo? Sat? To je bilo negde oko dva sata. Ovo dva sata, jedno 40-ak minuta. Sat vremena. Dobro. Vi ste u Beogradu u tom trenutku? Ja sam u tom trenutku, prvu informaciju da se desila nesreća, ja sam dobio na autoputu negde pre Vrbasa. Znači, ušao sam u Srbiju. I Milica mi je rekla, to je neki prelom, kako se zove. Ja pitam, rekao je li moram da se vratim, je li ozbiljno? Pa kaže, neki, verovatno, možda i otvoreni prelom, bilo bi dobro da se vratiš. Ja sam i pričala sa tom preko telefona i mi smo se dogovorili da mu ne govorimo da je u pitanju, mislim, definitivna amputacija, nego da mu kažemo da je neki prelom da bi on vozio polako nazad, da ne bi...
Neverovatno da si toliko pribrana sve vreme, da toliko razmišljaš, da kvasiš, misliš, da sećaš se svega. Instinkt. Ja mislim da je to čisti instinkt. To je nešto više od toga, Nataš. Ja mislim da je to sve ono što... Ja sam pričala s tim telefonom. Ja mislim da je to sve ono što je tebe i napravilo i što si ti. Nisu svi... Gledaj, imam milion pitanja. Imam milion pitanja kao čovek koji razmišlja, kad bi mu se desilo, razmišljao sam 1000 puta tako. Kako, gde se nalazi ta snaga da se nastavi dalje? Znači, ti si sportiskinja, ja sam neko kome je sport sve, koji je, znači, i razmišljam. S druge strane, evo, to Vukašina sad hoće pitam. 1000 puta sam razmišljao, ja sam roditelj. Kad mi se desi, gde roditelj nađe, kako, gde su to, evo. Trenutak kad vi saznajete da se to desilo tako kako se desilo i kad znate da prvo je žensko dete u pitanju, drugo vrhunski sportista, sve se zaustavlja, život kreće u totalnu ruku. Kako roditelj, šta roditelj radi sam sa sobom? Ja sam saznao da je noga amputirana na obilaznici oko Budimpešte. To je otprilike, ne znam tačno koliko ima još do Đera. U nekim putu je žila kucavica, taj autoput sa ogromnim saobraćajem. Uvek je ona desna traka blokirana šleperima. I ono što pamtim, mislim, ne želiš da znaš kako je bilo u kolima, bolje da ne pričam, a jedino što je problem što u tim satima, oko 6 sati, je sunce jako nisko i bije praktično oči. Jako teško se vide kad neko koči ispred. Ja znam da sam vozio izuzetno brzo onom levom trakom da što pristignem u Đer. Nije mi uopšte to zanimalo. Naravno, oči raskvašene. I od Budimpešte do Đera na telefonskoj liniji sa mnom je bio profesor Dragan Radovanović, predsednik Crvenog krsta Srbije i hirurg, odnosno u to vreme i lekar reprezentacije naše košarkaške. Oni su bili na evropskom prvenstvu u Ljubljani. I on je bio non-stop sa mnom na vezi. Pokušavao da me uspori nekom pričom. Ja se ne sećam šta smo pričali. On, kad ga pitam sada o čemu smo pričali, on se isto ne seća. Mislim da se ne seća po znacima navoda. Jedino što pamtim to je pogledaj koliko voziš, ajde smanji brzinu. To je jedino čega se sećam. Ali stigao sam u Đer. Htela sam da kažem, ali sad ovo što sam ispričala, ja znam da to možda izgleda pomalo nestvarno, ali ovo će možda zvučiti surovo, ali čovjek je zaista najizdržljivija životinja i verujem da sve nama što se generalno dešava ne bi nam se dešavalo u životu, da to ne možemo da iznesemo. I to je nešto u što zaista verujem. Ne treba samo posustajati, ne treba gubiti taj neki optimizam, tu neku veru. To je sve što mogu da... Znam da zvuči nestvarno i stvarno nekima, kad pričamo o svemu ovome, stvarno ljudima deluje čudno i ne mogu da veruju da je to sve zaista tako bilo. Naravno, posle toga je bilo i bola i svega što ide, ali u samom tim prvim početnim trenucima... Ili se slažete da čujemo priču jednog čoveka koji tebe mnogo voli, ali i tebe, vas dvoje? Ali zaista, toliko mi... To mene voli, njega ne voli sigurno. Ne, tebe obožava i toliko mi je lepih stvari pričao i zaista s uživanjem insistirao je da ispriča, pa evo da čujemo šta on ima da kaže. Ajde ja da vidim nekoga ko mene voli. Ja ne znam o čemu se radi. Jednog maja, pre neku godinu, me je naš saradnik iz Mađarske, Adam, informisao da postoji super igračica, vrlo talentovana, u perspektivi jedna od najboljih u Evropi, koja je u Beogradu i koja bi volela i gde bi on volao da mi sarađujemo zajedno. Ja o ženskoj košarci nisam mnogo znao, nisam je čak ni gledao. U to vreme sam sticajem okolnosti zastupao čak i Marinu Maljković i Milicu Dabović i nekoliko super igračica, ali one su već bile gotove, one su došle kod mene kao velike zvezde ženske košarke. I u Nataši sam video nešto čime bih se bavio i što bi bilo izazov, i rekao sam, to je to.
upoznao sam njenog oca, video sam da je divan čovek, da ću moći da sarađujem. Ona je bila super talentovana, lepa, visoka, Hercegovka. Imala je sve te atribute koji su potrebni da bi neko postao superstar. I lako smo se dogovorili. Počele su pripreme za sezonu, klub se išao na neku utakmicu, a ja sam tih dana na nesreću imao parezu facialis. Ja sam bio bolestan, lice mi je bilo potpuno okrenuto i sedao sam sam kući. Naš saradnik Adam me je zvao iz Mađarske i plakao mi je na telefon. Ja uopšte nisam znao o čemu govori. Međutim, napisao sam mu poruku, on mi je rekao ja sam ostao zatečen i sablažnjen. Jednostavno nisam mogao da dođem sebi. Sa tatom Natašinim sam se čuo u naredno vreme. Ona je došla na rehabilitaciju na VMA. I kada smo organizovali taj prvi susret, Luciano Capiccioni je došao iz Italije, predsednik naše firme. I imao sam malu bojazan da idem sam tamo, iako sam nemam neki strah generalno u životu. I vrlo često I trudim se da pravim atmosferu u društvu gde dolazim. Međutim, ta poseta bolnici, poseta Nataši mi je bila jedinstvena situacija. Nikad nisam tako nešto u životu doživeo. Pa sam poveo sa sobom i nekoliko igrača tada, naših reprezentativaca, Danila Andjušića, Đorđa Drenovca i Nemanju Bjelicu, na neki način da mi čuvaju strah i da mi poprave malo raspoloženje i da bude lepši i Nataši. U stvari, više sam ih zvao zbog sebe, da meni je lakše. I sećam se puta tog od parkinga VMA do njene sobe. Ja sam samo ćutao, bili su mi misli negde u glavi, šta ću, oni su nešto pričali. Bili su joj tamo i majka i otac. Kada smo ušli u sobu, ja sam ušao poslednji. Međutim, mislio sam šta sad ja treba da kažem da bi taj razgovor krenuo. Međutim, Nataša nas je razoružala osmehom i rekla, ajde upadajte. Počeo je smeh, počeli su neki štosevi, razgovor. Zadržali smo se, Boga mi, skoro dva sata. I ja sam izašao zaprepašćen koja je to snaga i kakav je to karakter. Naš odnos je nastavljen i dan danas je, naravno, onaj devojka ima svoj život. Međutim, sarađujemo putem njene fondacije koju smo osnovali da bi se ona afirmisala i kao dobrotvor pre svega, da bi pomogla mladima u sličnoj životnoj situaciji. Kako je vreme prolazilo i godine, ja sam bio fasciniran njenom čustinom. U stvari, to je taj karakter koji treba da ima šampion. I sve sam mislio, na svakom sljedećem susretu, plašio sam se, rekao, sad će da pukne. Međutim, ona je bila sve veselija, sve nasmejanija, sve čvršća, sve vedrija. Jednostavno video sam da je to jedna posebna devojka, jedna posebna osoba. I Nataša danas ima, ona zna kako je njoj najbolje i njeni. Ali sa strane gledane, kao neko ko je dovoljno blizak, ima veoma sadržajan, ima divan život, ispunjen i vrlo je cenjena i poštovana i pozivana sa svih meridijana. Ona to nosi i nosi se i sa medijima, sa vama veoma dobro. Kao da je za to školovana, a ne za košarku. I na kraju postala je jedan pravi superstar. Kako mi je drago što sam ga videla toliko dugo kad nisam videla. Pozdrav za Bojana. On je bio šta? Menadžer u agenciji Interperformance koja je mene zastupala tokom igračke karijere. Jedan detalj on meni rekao koji ovde nije spomenut. Kaže, nevjerovatno sad ovo kad opisuje ovaj ulazak. Mislim, svi to imamo. Ne zna kako da se ponaša i to. A kaže, mi ulazimo, a Nataša kaže, čak nije ni sakrila nogu. Sačeka nas, otkrivena, krenula odmah da se zeza, da se šali. Mi smo imali čak i koš koji je bio zalepljen za zid. Mislim da je tamo na VMA, Bože, oni ljudi su sigurno, kad sam ja otešla, mislim da su
slavili. Imali smo koš koji je bio zalepljen za zid i mislim da smo šutirali čak i kad su oni došli. Prvih jedno 20 dana imali smo mali koš dečiji, on je zalepljen. A onda je Bata Đorđević doneo jedan veći. Mislim, oko šutiranja to s kreveta, to su tučak bile u sobi. Kažem ja da su tam ljudi sa VMA su slavili kad sam ja otišla. Ivan i ona, njen brat, sin moj, kako se zove, mislim, to tuče neviđene, znači štakama. Onda smo dobili od Bate, došao Bata Đorđević i doneo, koji je to negde video na slici, i onda kaže, glupo je s tim sunđera, s tim loptama, daj bar... I onda je doneo koš koji se kači na vrata, koji je bio veći i gde je baš moglo da se šutira. Inače, zanimljivo da je Bata Đorđević, mi smo sedeli, pili smo kafu negde u nekom restoranu i Bata Đorđević je obilazio Natašu i kad smo pili kafu, kaže on meni, vidi, kaže, nešto moram da ti kaže, ona onako... Stari gospodin, ali vrlo, vrlo vitalan i jako lucidan, ima fantastične ideje. Kaže, nadam se, kaže, da te neću povrediti, ali grešna mi duša, kaže, znam da je to nemoguće. Ona će se, kaže, vratiti košarci. Ja kažem, vidi, lepo je to čuti, ali to je nemoguća misija. Znači, to... Ja moram samo da iskoristim priliku da kažem da... Ta vrsta podrške u tim trenucima i samim tim što su ljudi dolazili kod mene i što lepa reč bilo koja mi je upućena u tim trenucima, sve je to imalo neverovatnu težinu za mene, jer to zaista volim svaki put da se zahvalim svim ljudima koji su mi dali tu podršku, taj vetar u leđe, jer da nije bilo njih, zaista ne bi bilo svega toga što je došlo posle. Si ti svesna koliko si ti svojim stavom olakšavala drugima oko sebe, pogotovo ljudima koji te mnogo vole i... Pa drago mi je da to čujem. Pa ne, ja zaista to mislim. Evo, recite vi kao otac, verovatno je vama mnogo lakše bilo da prolazite kroz sve to kada vidite da ona podnosi sve to na taj način. Ona je bila od prvog mog susreta sa njom u bolnici u Đeru, prvi susret posle ove amputacije, ona je bila jako racionalna. Znači, meni jedan vrlo težak trenutak je bio kad sam došao u Đer, sačekali su me Adam Patona i sačekao me... uprava, predsednik kluba, svi su bili tu na nogama, to je prosto dve smrti brto povređenih igrača. Tu je bio Saša Stevanović, kako se zove, golman, koji je u to vreme sportski direktor Đera. Đer je u te godine igrao Euroligu, to je ogroman klub, bogat, sa budžetom možda ko Zvezda u to vreme i Partizan zajedno. Šok je bio za pošto se desilo. Kad sam ušao, Saša Stevanović mi rekao, ona je u intenzivnoj nezi, u šoku je, izašla je iz operacione sale, mi nismo sigurni da ona zna da je amputirana noga. Ja sam rekao, dobro, i rekao, to ću onda ja reći, samo da izađem napolje, pošto sam ja pušač, rekao, popušit ću jednu cigaru i onda ću ja ući da joj to saopštim. I ja sam ušao u intenzivnu negu, sestre su mi donale neku stolicu da sedem pored kreveta i seo sam i da udahnem, da krenem, kako se zove, sa pričom i ona meni kaže istog momenta i kaže, vidi, ne filozofiraj, znam da mi je odsečena noga, nego molim te, kaži ovim, i onda je upotrebila jedan izraz... Kažite slobodno. Nećemo. Čuti, ajde, čuti. Dočavajte. Pošto ona bila utrenirana, njen puls je negde ispod 50, recimo 48-49, a monitori su namešteni da alarmiraju, recimo na 50, i taj monitor je non-stop pištao. Svaki put kad ja zaspim, monitor kreće da pišti. Kaže, ona neće da isključi alarm, a oni u stvari ne smeju da isključe taj alarm. Molim te, objasni im nekako, ja ne mogu to, kako se zove... Ovim, šta, rekla si, objasni ovim sestrama. Pa, finim ljudima koji su oko mene, molim te im lepim rečima, zamoli ih da ugase. Pa su smanjili, nisu smjeli da smanjili. Ma ne, ona je, ja sam je objasnio da to ne sme da se radi, i naravno, kada je žena okrenula leđa, onda sam ja pomirio alarm. E, a recite mi, Vukašine, sad, kad vidiš ćerku, spremaš se sad, očekuj, i vidiš sad te njene reakcije, nemoj da filozofiraš, kaže on, verovatno to lakša, koliko toliko. Taj moment, skinula mi, znači, neviđen teret sa leđa. Ta rečenica me totalno... I onda sam joj, naravno, rekao, tvoj telefon je kod mene. Ona kaže, daj,
Ali, mislim, i Saša i svi ljudi koji su dolazili u bolnicu. Podrška je bila prvog dana. Bilo je 5-6 futbalera u Đeru sa ex ju prostora. Svi su imali raspored. Svi su dolazili. Imali su raspored. I Hrvati i svi. Znači, i Slovenci, i Hrvati. Znači, svi su bukvalno, nikad nisu dolazili po dvoje, nego su da stalno bude neko tu od, ajde da kažemo po znacima navoda, domaći. Sportisti. Tako je. Sportisti, normalni ljudi. Divni ljudi. Katarina Bulatović, to je desni bek crnogorske reprezentacije. Jedna od najboljih igračica Evrope. Najboljih šutera. Ona je non-stop bila tu. Znači, Kaća, 12 sati, sutra ujutru trening, idi kući. Donosila mi je hranu. Hranu iz restorana. Mnogo nam je značilo jer ti naši ljudi su znali mađarski, a Mađari su malo teži na engleskom. I tebi u komunikaciji... Pošto oni su nju u nekom momentu, ona je imala više stanova u Đeru. Kaže, ja imam tu jedan stan koji je pun frižider, sve, nemoj da ideš tamo gde je Nataša, on je malo dalje od bolnice. Budi tu, nemoj da ide. Doduše, ja prva 3-4 dana nisam nišao, bio sam non-stop u bolnici. Oni su bili jako ljubazni u bolnici, ponudili su mi da spavam u bolnici. Mogu da pitam jednu stvar? Možda pitaš sve. Vi ste tu sve... Kako majka podnosi sve to? Ja sam imala jedan dogovor sa svojim bratom koji je takođe ostao u Beogradu i sad to će možda zvučiti pomalo smešno, ali stvarno mislim da je bilo tako da ću ja da pazim na tatu u Đeru, a da on pazi na mamu u Beogradu. Ti si bio, ja sam imala neke svoje, bavila sam se sobom, a ti si najviše pričao i sa mamom i bio si u kontaktu sa njom, ali verujem da kao i svakoj majici da ona je to nekako najteže podnela i te ožiljke nosi i dan danas. Mi smo svi nekako, ja sam to prihvatila kao sastavni deo života, mislim da smo svi na neki način... Lukašin te prati odlično. Da, mora. Ali mami su ti ožiljci ostali i ona to nosi dan danas i zbog toga i nije sa nama ovde. Između redova i svega da ona je najteže to... Jeste, jako teško i dan danas priča o tome, pa te kažem, zato jer nije sad danas ovde sa nama. Ali kako je vreme prolazilo, jednostavno kako život ide dalje, tako da smo se trudili da je što pre onako vratimo u normalu. Nataša, interesuje me jedna stvar. Rekao je i Bojan. Sve sam očekivao svaki sledeći put. Stići će. Nikak. I... Ja sam to hteo da te pitam, bez obzira što je on to rekao, to i mene zanima. Ti najbolje znaš sad, bila si sama sa sobom. Jel si došla, jel te stiglo nekad, jel si pukla nekad, jel nemoguće? Mislim, neverovatno je ovo što... Pa opet, znam da zvuči neverovatno, sada se trudim da što iskrenije pričam. Ja nisam imala te neke tačke pucanja. Sad da kažem da je došao do trenutka kad se sve raspalo. Zaista nije bilo tako. Naravno, bilo je i težih dana, bilo je dana kad me bolila noga, ali ja sam se nekako trudila uvek to da kompenzujem nekim stvarima. Mislim da čovek sebe poznaje najbolje. Tako da sam ja znala šta će mi u tom trenutku razveseliti. Da li je to bila neka palačinka, ili sam volim da gledam filmove, serije, jednostavno ljudi koji su mi dolazili, najbolji prijatelji. Brat je bio taj koji uvek ima neku formulu da me raspoloži kad je to čak i bezizlazno. Tako da sam jednostavno nisam imala tu neku tačku gde se sve raspalo. Opet kažem, teških trenutaka je svakako bilo. Ali sam uspevala jednostavno sama sebe, ali i uz pomoć drugih da se podignem iz svega toga. Kad si krenula da razmišljaš ono sad, šta sad u životu, kojim drugim pravcem, šta bi mogla i... Pa to je, zapravo to jeste bio, to je meni bilo najteže da prihvatim. Jednostavno, došao je trenutak kada sam želala da se fokusiram na košarku, kada sam odlučila da će to biti moj život. I desila se saobraćajna nesreća. I onda je to ono čuveno kod sportista. Naravno, to se sportisti desi u... Mora da se desi u nekom trenutku. Da nastavno prekinje igračku karijeru, ali uvek je tu čuveno pitanje šta dalje. I nisam imala predstavu o tome šta bi dalje mogla da radim. Upisala sam, kada sam... Ono što volim da potenciram jeste koliko je obrazovanje važno i što sportisti ponekad zanemaraju to obrazovanje, jer i verovatno znam kako je to kad mislite tako, da, bit ću košarkašica i to ću raditi celog života. Međutim, igračka karijera kad tad mora da prestane i zato sam sreća što sam imala takvu porodicu da jednostavno u mojoj kući se za uvek znalo. Obrazovanje na prvo mesto.
Možeš ideš na treninge, ali ako ocene, počinješ da dobiješ loše ocene, nema treninga. I to je bilo tako od osnovne škole do srednje pa nadalje. Pa i kada sam potpisala taj ugovor, mama i tata su rekli ne možeš da ideš ako ne upišeš nešto. I ja sam upisala tada turizam na Singidunumu jer su oni imali online program. I otišla sam u Mađarsku. Kada se desila saobraćajna nesreća, još sam upisala menadžment u sportu. Jer nisam imala tačnu predstavu šta bi dalje radila, ali želela sam da ostanem u sportu. I upisala sam fakultet za sport. Naravno, kasnije sam sve to završila. Završila sam i master i jednostavno kroz to obrazovanje sam dobila neku ideju šta bi dalje radila sa sobom. E, a sad, to ludilo mozga, kad ti se javilo, ja ću igrati opet košarku, gde smo ispunili batino proročanstvo? Pa, prijatelji su krivi, najviše, ako ćete iskreno... Mislim, ja kad kažem ludilo mozga, ja mislim najpozitivnije. Znam. Ja sam čak i bio na 2-3 tvoje utakmice, ne znam da se sećaš. Kako da se ne sećam. To je bilo, ja sam očekivao da će to biti kao pro forme, eto, malo. Međutim, dođem na utakmicu gde Nataša Kovačević ima najviše skokova, ubedljivo na celu utakmici, gde kida, gde se bori, gde bije, gde majke mi, to je bilo... Pa ovako, ja imam neku ludu ekipu ljudi oko sebe, to je definitivno. Vidim. Moj kondicioni trener kod koga trenam u 14. godine, Bogdan Stanojković, on me, znači, kondicioni trener, učio me da trčim. Bukvalno ispravljao mi je tehniku trčanja, ja sam 14 godina, pošto sam se nešto da bacala sam rukama, ne znam što sam radila. Sve o svemu, on je, bukvalno, kad sam ja došla u Beograd u bolnicu, došao da me poseti sa tegovima. I ja sam radila vežbe u krevetu. Zato što je on rekao, ok, ležeš u krevetu, ali sad moraš da radiš vežbe za gornji deo tela. I sećam se tačno scene gde mi tegovi stoje na prozoru i ja ne mogu iz kreveta da ih dohvatim. I kažem, dobro, ajde, radit ću te vežbe za gornji deo tela, dodaj mi te tegove. I ja da ti dodam tegove. Izvoli sama, ustani, uzmi tegove i vrati se. Tako da on je bio isto jedan od krivaca. Ja sam počela da treniram sa njim prvo individualno, pa sam učila da trčim sa protezom za šetanje. Sam trčala, radila neke vežbe, eto, čisto za sebe. I onda je došao poziv iz Francuske i to je bio taj prelomni period. Kada sam ja otišla u Pariz, gde su meni uradili tu magičnu nogu, mislim, ja je stvarno tako zovem, sportsku protezu, koja je bila dizajnirali su je baš za košarku, da može da isprati sve pokrete, cik-cak, trčanje unazad, skokove, sve što treba da sve te pokrete koje košarka ima. I ja kada sam prvi put stala na tu protezu, ja sam, naravno odnosno me poslali u košarkašku salu, ja sam videla da ja sve mogu da radim. Odmah, čim si... Mislim da postoje negdje i ti snimci gde ja šutiram, radim neke promene, ja sam rekla... Bože, ja ću igrati košarku. Sad, u tom trenutku ja naravno još nisam prelomila, ali makar ću odigrati basket sa svojim detetom kada dođe vreme. I jednostavno, video se taj neki osmet na licu. Kako si ovo lepo rekla, makar ću odigrati basket sa svojim detetom. Pa stvarno, mislim, stvarno jeste tako. I naravno, poziv je došao od predsjednika Francuske federacije, gospodina Jean-Pierre-a i direktora Gorana Radonjića. I Goran je to najbolje moguće opisao, kao ja nikad nisam vidio lepši osmeh od to kad si ti videla da možeš sve to da radiš. Posle toga, uopšte, mislim da ne postoje reči s kojim ja mogu da izrazim zahvalnost za njihovo gostoprimstvo tamo, za sve što su radili za mene. Ničeg ne bi bilo da nije bilo tih ljudi. Oni nisu imali nikakvu obavezu prema meni. Jednostavno su to uradili iz svog srca i to je nešto što ću ja zauvek pamtiti. I kada sam došla za Beograd sa tom novom magičnom nogom, ja i dalje nisam nekako presekla da ću krenuti da treniram. Već sam opet nešto sa Bogdanom za sebe malo radila u sali. I onda sam otišla u Skoplje kod jednog od svojih najboljih drugarica, Branka Luković u pitanju. I ona je mene, bukvalno samo što me za uši nije vukla, ajde ti sa mnom na trening malo da vidiš. Mislila, a kad vidim salu i kad vidim njih da treniraju, dobit ću neku želju. I ajde druže, mogla bi ti malo da kreneš da treniraš čisto radi sebe, kreni sa nekom ekipom pa vidi kako će to da ide. I na kraju sam ja rekla dobro, ti i Bogdan ste najveći krivci, ali ajde, počela sam da treniram, polako sam ulazila u taj trenažni period, videla sam da mogu, kasnije sam potpisala ugovor sa Zvezdom i odigrala sam eto tu. Vukašin, je li tebi to delovalo kao ludilo u tom trenutku ili... Ludi ljudi oko mene.
Apsolutno ludilo. Plavuša šalje iz Skoplja, meni stiže poruka. Vidi, jel možeš da se raspitaš, ja bih htela da počnem da igram košarku. Ja rekao, šta je ovo, gledam koje je doba dana. Izgleda da je stiglo, konačno je stiglo. Noćni izlazak, šta je ovo. Nije to vreme, kako se zove. Ja napišem, dobro, rekao, polako, ajde, kad dođeš u Beograd, pa ćemo da... Onda stiže upozorenje. Ozbiljno ti je, ali već joj vidim facu. Vrišteća poruka, što se kaže. Da, da. Ozbiljno ovo shvati, molim te, raspitaj se. Ja kažem, dobro. Mislim, što da kažem. Mislim, Bogdan mi je krijući poslao neke klipove, ona je već je to nešto pomalo, kako se zove, trčkarala, i onda Bogdan snimi krijući i onda mi pošalje. I stvarno gledam, mislim, trči. Svi su rekli da je to nemoguće. Žena koja je sad u penziji, bila je direktor u Rudom, kaže, ma pusti ovi što pričaju, kaže, to neka ona dobro hoda, to trčanje, to... Ja sam bežala sa tih časova hoda. Ja stvarno sam mislio da je to... Nemoguća misija. Nemoguća misija. I reci mi, koja je prva utakmica? Posle svega kad ti... Zvanična. Pa to da. Pa bio si, jel tako? Jer to jesam na prvoj. Ne. Zvanična da, ali zvanična ono, utakmica, takmičarska utakmica. To je studenta bio 100%. To jeste ta protiv studenta kada se vratila posle dve godine. Dve godine i možda malo ja. Dve godine i dva meseca. Što je... Ali je bilo pre toga, bio je utakmica u francuskom gradu Anže. To su igrali utakmicu domaće francuske zvezde i evropske zvezde. Pitanje su revijalne utakmice. Revijalna utakmica za pomoć deci jednoj velikoj fondaciji koja se brine o bolesnoj deci u Francuskoj. Tu ima raznih inventa, događanja gde se prodaju dresovi, skuplja se novac. Za to vrlo jedna velika akcija. Tu je ona prvi put odigrala. Ona je tad prvi put izašla na teren. Trener njene ekipe bila Marina Maljković. Milica Dabović je bila u toj ekipi i to je jedan fantastičan događaj. Ušla je u nekoj, recimo, drugoj četvrtini uz, naravno, aplauz publike i u jednoj kontri, mislim, revijalna je utakmica, u jednoj kontri, uglavnom onoga, ona završi kontranapad sa odrazom, sa leve noge, koje magične, koje nije prava noga. Uglavnom, pade polaganje. Tu već imaš tu protezu. Da, da, to je sve sa sportskom protezom. A prva zvanična je ta na kojoj sam... Na tome, znači, prvo ti za Zvezdu vraćaš se, igraš prvenstvenu utakmicu. Jel si imala neki... Sa igračice su imale veću tremu nego ja. To je zaista surova istina. Meni je to bilo zaista kao neki povratak kući. Mnogo mi je drago da moram da kažem da sam se vratila u dresu Crvene zvezde i da sam imala priliku da odigram tu jednu sezonu za svoju dušu, onako da se oprostim od košarke na pravi način. Tako da to iskustvo cijelo je zaista meni bilo fantastično i uživala sam svaku minutu. Potrudila sam da se ne opterećujem. Jesu te štedili protivnici ili su igrali? Mislim da si video. Često su me to pitali. Međutim, ja moram da kažem da je ta proteza potpuno obložena sunđerom. Ja te to pitam zbog gledalaca. Ja znam. Znaš koji je moj utisak te prve utakmice? Krenule su malo ovo, a onda su videle da... Ti ne zezaš uopšte. Videli su da ide, videli su to tvoje. Dolazila sam kući sa rukama, skroz onako izgrebanim. Nego, bitno mi je da kažem da je proteza bila potpuno zaštićena, da jednostavno nije bilo postojala šansa da ja nekoga povredim ili da neko mene povredi. Dobili smo sve potrebna odobrenja za igranje, profesionalno igranje košarke. I to je meni bilo osnova svega. Da znam da ću da se vratim, ali da nikoga ne mogu da povredim. I zaista, da sam nekog, kad nekog šutnem levom nogom, mekše mu je nego kad ga šutnem sa svojom pravom. I to mi je bila osnova svega. A sve ostalo je nekako došlo samo od sebe. I zaista mislim da me niko nije štedio. Svi su kao, pitali su me za to, ali međutim, kad krene utakmica, kad krene borba za bodove i sve što ide uz to, naravno da su svi daju sve od sebe. Ali priprema za tu utakmicu nije to baš sve išlo, kako se zove, baš glatko. Naravno, velika je bila podrška, ali uvijek je bila opasnost i neke, kako se zove, potencijalne obstrukcije. Generalno, Nataša je imala jedan neformalni sastanak sa pokojnim Patrikom Baumanom, to je generalni sekretar FIBE u Budimpešti,
pred finalnu utakmicu naše ženske reprezentacije i razgovarali su na... Prvo je bio mail jedan koji je poslat, on je onako jedan interesantan lik u poslovnom ophođenju i Nataša je poslala mail preko jedne funkcionerke FIBE. On je dobio taj mail i on nikad ne odgovara na mailove. Znači, on to primi k znanju informacije i vrlo retko odgovara. Uglavnom, on je Nataši odgovorio i rekao je sastaćemo se u poluvremenu finalne utakmice. Ili polufinalne, ne mogu da setim. Onda je poslao drugi mail da će kasniti, ali da će u svakom slučaju ispoštovati to poluvreme. Uglavnom, gore u loži, poluvreme, on priča sa francuskim ministrom sporta, razgovor traje, Nataša i ljudi iz FIBA Evrope čekaju da se to završi da bi se napravio taj mali sastanak. I naravno počinje drugo poluvreme i Nataša kaže idemo da gledamo utakmicu, nema sastanka i gotovo. Međutim, kad se utakmica završila ispred dvorane, Natašin auto je bio na parkingu. Meni tata mnogo voli da opiše sliku i mnogo voli da priče. Mi često imamo neke znakove. Sve u svemu sastanak se održao tako što je on izašao ispred dvorane. Naravno, njegovi ljudi su tu napravili jedan, kako se zove, prostor da mogu da pričaju. Čovek koji je poprilično onako strah i trepet, vidimo u jednakom momentu, oni se smeju. Pitam Natašu posle šta je bilo. On je rekao da nema razloga uopšte da mi... Naravno, imaš moju podršku, ali nemam razloga. Kaže, uopšte FIBA tebi da daje dozvolu. Ako možeš da igraš, ti ćeš igrati i ne može niko da ti zabrani što se tiče pravila igre. Da igraš. Ja ću se konsultovati, kaže, sa našim timom advokata, ali uopšte to ne dolazi u pitanje. Tako da je to neka startna... Sve mu dobila sam sva odobrenja za to. To je prosto poenta priča. Ja ću da kažem. Nemoj da se... Ja ću se... Moram sad jedno ovako pitanje da vam postavim i jednom i drugom, pa vi... Želim na pravi način da me shvatite. Ako možemo iz svake situacije, pa i one nekih najtežih, uvek mogu da se pozitivne stvari nađu i čovjek treba da nalazi pozitivne stvari, ti to i radiš i uvek svugde ima neke pozitivne stvari. Ja moram da kažem sad, posmatrajući tvoj život i to, znajući ženski sport gde je na kom nivou, gledajući naše vrhunske košarkašice koje su osvajale bronzanu medalju na olimpijskim igrama, na primer, znači, to je u rangu odlaska srpskog broda na mesec, na primer, u tom rangu ta medalja na olimpijskim igrama. I posle toga, gde su one i šta su? Čini mi se da s ovim što ti se desilo, da je tvoj život mnogo sadržajniji, da si postigla neke stvari, da si upoznala ljude, da si bila, da ti se dešavaju stvari koje ti se nikad ne bi desile kao najboljoj košarkašici na svetu, na primjer, da si bila. Da li se slažete sa mnom? Pa, ja moram da kažem da u svakoj lošoj situaciji, u svakoj, na prvi pogled, bezizlaznoj situaciji, ima uvek ono dobro i ono loše. Tako da, da, tu imamo tu dobru stranu gde sam jednostavno nekako život mi je ispostavio se raznovrsniji. Evo, samo ovo što je Vukašin pričao. Sastanci sa Baumanom, koji priča s ministrom, koji je ambasador FIBE. Da, da, tu je bilo dosta kontakata. Znači, druženje sa kremom sporta svetskog, političkog, ovde kod nas da ne pričam, svugde je primana poznanstva, kontakti, završen jedan fakultet, završen drugi, master. Sve je to raznovrsnije, ali ja sam ceo život jednostavno košarka je bila nešto... Slažem se, ali kažem, ako treba nešto da se nađe... Ima i dobrog i lošeg, zato baš i kažem. Da, loša strana je što više ne mogu da se bavim s košarkom, bar ne na tom nivou na kom sam bila, jer jednostavno to je... Volim da kažem da nekako mislim da sam bila rođena za to što radim, jer uz malo truda i malo rada sam postizala dosta, jer jednostavno sve je nekako išlo od ruke.
Ali opet, druga pozitivna strana je to da je apsolutno da mi je život nekako raznovrsti, da sam imala priliku da se opravam u nekim različitim stvarima, da jednostavno da gradim svoju ličnost i karakter i kroz sve te situacije koje su došle posle toga. Tako da, mislim svakako da mi je život postao raznovrsni u toj strani. Sad ti to možda možeš bolje da... Kako vi gledate na to, Vukašin, što sam rekao? Pa neke poruke, neka događanja su poslale neke poruke kao što su nju ljudi hrabrili i bili uz nju. Ti pitaš kako je moguće da nije pukla. U Mađarsku postoji tim za podršku psihologa i psihijatra. Bili su kod nje jedan put ili dva puta i to su neke kratke bile posete. Tražili su da pričaju sa mnom i rekli su mi više nećemo dolaziti kod nje. Njen psihološki kapacitet je odličan. Ako budemo došli, još jedan put kod nje postoji objektivna mogućnost da se to pretvori u neozbiljno i da ona nas pita kako ste, je li imate problema, da li treba neka bračno savjetovalište. Ali kaže, vi ako nešto primetite, vi signalizirajte, mi smo tu. I onda su mi rekli tačke gde se dešavaju pucanja. Naprimjer, možda se desi da neće da izađe iz bolnice u Mađarskoj. Izlazak iz bolnice u Mađarskoj je bio bez ikakvih problema, jedva čekam Beograd. Jedini problem bio što nije htjela u kolica da sedne i rekla je ja ću iz bolnice izaći uspravno, ne ko baba u kolicima. I naravno isterala je svoje, izašla je sa štakama. Postoji mogućnost da kad dođe na VMA da neće da ode kući. Postoji mogućnost da košarku neće da gleda ni na televizoru. Međutim, ogromna je, od prvog dana, ogromna podrška ljudi sa poznatih, nepoznatih ljudi. Mislim, ona je non-stop bežala sa VMA. Ja sam joj pomagao u tome. I izlazi iz auta, mora da isparkira štake. Tad još nije bilo proteze. I prolazi žena, vreme, vikend, pijačni dan, što bi rekli. Tamo kod solitera i žena prolazi i prođe 2 metra sa sve kesama paradajz, krastavac, luk i i onda se žena okreće. Nataša, jesi to ti? Spušta kese. Paradajz se razleće i ide kod nje da je zagrli. Ja skupljam paradajz, ovo ne zna šta joj se događa. Mislim, ne zna ženu. Onda neki deka, sećam se, ona sedi u autu i zatvoren je bio prozor. On lupa u staklo, ono bočno, i Nataša se okreće i on ovako pescom. Samo tako. Mislim, ja sam deda, on je stariji od mene, znači... Poenta priče je da, opet ću jedan presečem, da je zaista podrška bila ovo. Zašto to radiš? Super priča. Kranje vreme za svađu. Ne, moramo kući. Trajeća emisija, očeće, probit ćemo program. Emisija traje koliko ja kažem. Dobit ćeš otkaz. Ako mi je lepo, sedim ovde 2 sata. Verujem mi da... Tu smo, ne ljuti se ono. Nema izbora. Ovo je previše vremena da se mi ne posveđamo. Kranje vreme da to uradimo. Još 10 minuta i već. Ali ja ti kažem nešto. Gledam i po društvenim mrežama, pošto se pratimo i gledam ovako. Ja bih rekao da ti vodiš jedan više nego normalan život, da sve što devojka tvojih godina treba da radi, da sve to radiš, da uživaš, to se vidi u tvom pogledu, to se vidi u tvom osmehu, to se vidi u tvom govoru tela i da ne pričam, to sam te pitao, ali evo sada te pitam, da ne pričam što izgledaš fenomenalno. Kako održavaš liniju? Joj, nikako. Joj, muke. Što muke? Počela sam da treniram nedavno, sa Bogdanom naravno opet. Čisto je to malo da... Pa ja inače, ja sam stvarno... Volim da jedem i veliki sam gurman i onda to je večita borba. To mislim da najviše ispaštaju moje drugarice, jer svaki put odemo nešto da jedemo i onda se ja kajam 2 sata posle toga i onda smaram njih zašto smo jeli. Ali eto, počela sam malo da treniram, tako da se trudim da obratim pažnju, jer kad bi jela koliko mogu, ne bih mogla da prođem na vrata. Ali da, ali svakako da ja zaista vodim normalan život i eto, drago mi je da možda ljudi mogu da vide na mom primjeru da zaista iz svake situacije može da se pronađe izlaz i da svi teški trenuci u životu prođu. To je ona čuvena priča o 2 kutije. Ovo otvori kad si srećan, ovo otvori kad si nesrećan, a na obe piše proći će. Tačnije u obe kutije.
Ali jednostavno treba zadržati tu neku pozitivnu energiju i šta god da se dešava u životu, uvek postoji neki izlaz. Sve se dešava sa razlogom, treba onako izvući pouke i jednostavno nastaviti dalje. Eto, drago mi je da ako sam pomogla nekim ljudima, bar kako sam imala kontakti sa puno dece koje su doživljavali amputacije i slične povrede, nažalost, usled karcinoma ili tako nekih nesreća, ali to su zaista pravi heroji. Eto, Ja i mislim da ćete vas dvoje zajedno u ovoj kombinaciji... Zajedno? Da, zajedno. Top ste kombinacije. Ali vidi, u ovoj će, znači, ti kao ćerka i otac koji je to sve proživljavao, ja mislim da zaista ova emisija je napravljena sa tom željom da se pošalju poruke. Samo pozitivne. Znači, ova emisija je i zamišljena, koliko god su teške priče, da bude bez patetike. Trudimo se barem da bude bez zrnca patetike. I da pošle neke pozitivne... Ja zaista mislim da će i Vukašin roditeljima i ti i svakom ko se to... Da zaista pomognete nekom ko je u sličnoj situaciji. Da vidi na koji način se... Ali zaista to mislim i mislim da je samo to. Svako ko se nađe u nekoj teškoj situaciji treba da pomisli na tebe. Ja sam 1000 puta pomislio na tebe, zaista. To su te poruke koje ona šalja. Evo ti ovaj primjer jedan. Pre neke, recimo, godinu dana, možda i manje. Nešto je, pošto proteza je mehanika, ona ima i neke svoje delovi. Naravno, ima neki potrošni materijal, otprilike ko auto, što više voziš, trošiš gume, pa moraš da zameniš. Onda kad neko je manijakalno aktivan, naravno, on to troši ko plavuš. I sad odlazimo kod Marka Lukica, to je čuveni Đepeto, njen protetičar, da pokupim to što joj treba. I iz jednog hodnika gde se uči hodanje istrčava dete od nekih 5 godina, malecka jedna slatka iz Indije, zaboravio sam ime. Kad se njoj desio problem sa nogom, oni su komunicirali sa mnom, pa smo se tu nešto savjetovali. Samo ću, malo ću da presječem. Jednostavno, kad se ljudima desi to, ne znaju, ni samo je meni kad se desilo, znaš, vi ne znate sa čime se suočavate, ne znate ni kako izgleda proteza, ni da li ona postoje. Bukvalno se pitaš šta je to proteza, kako to funkcioniše, kako se to spoji. Često nas kontaktiraju. I istrčava mala sa protezom, Marko Lukić je ukrasio nekim zvezdama, fenomenalno deluje. I krajnje, znači, pričljiva, komunikativna. I kaže, jeste vi Natašin tata? Ja kažem, nažalost, jesam. Jel mogu ja vas nešto da zamolim? Rekao, ti možeš sve da me zamoliš. Da li hoćete da vidite kako ja hodam? Rekao, naravno. Ona, naravno, prohoda s protezom tamo ovamo. Ja kažem, slušaj, ti si prava manekinka. U poverenju da ti kažem, hodaš 3 puta bolje od nje. Kad porasteš, hodat ćeš još bolje. E, ona trči kod ćaleta. Jupi! Znači, ta poruka, ta neka motivacija, to je u stvari suština. U Francuskoj, recimo, ti ljudi u Ministarstvu odbrane, koje u tom centru za njihovom medicinskom, gde je razjena proteza, čovjek kad je rekao brojku koliko su oni tih proteza prodali rekreativcima, to je prosto... Nataša, kad bude se emitovala ova emisija, tvoj film o tebi će već izaći. Tako je. Ja ne znam sad, neko možda gleda ovu emisiju, a nije gledao film. Evo, ja bi, ako se slažeš, da pustimo trailer. Apsolutno, da. Film se zove Skok i snimanje od 2015. godine. Prati ceo taj povratak na parket. Znači, ozbiljan dokumentarac. Jeste, zaista. I mislim da će se ljudima svidjeti da smo uspeli da sve ovo što smo pričali na neki najbliži način gledocima pokažemo kako je to zapravo izgledalo. I naravno da u prvom planu je ta podrška i koliko ljudi treba da podržavaju jedni druge i treba da budu tu jedni uz druge, jer onda granice ne postoje. Skok si rekao. Skok. Ajde vidimo trailer Skok Nataše Kovačević. Si on perd, on moins on joue avec notre fierté. Et on joue dur. Après on perd, c'est pas grave, c'est la vie. Mais moi je préfère perdre en se battant. Pas comme ça là. On se fait défoncer là. U teškoj saobraćajnoj nesreći u Mađarskoj, u kojoj se prevrnuo autobus s košarkašica Mađera, život su izgubili trener Akoš Fuzi i tim menadžer Peter Tabodi. Među povređenima najgore je prošla jedna od najtalentovanijih igračica Evrope, Nataša Kovačević.
ovo je mesto gde mi se promenio život. Detinjstvo pamtim po basketu ispred zgrade. Ovo mesto je zapravo mesto gde je sve počelo. Kad izađem na parket, sve oko mene nekako nestane. Uz malu dozu rada ona je postizala velike rezultate poput poziva u reprezentaciju. Ja mislim u junu mesecu potpisala za mađarski Đer. We had a really young team. We were expecting like Natasha to come because we saw that in the under 20s championship where she was playing, she played really good. Ima jedna posebna slika koja je slikana inače ovde gde sam ja slikana sa ključevim od svog stana kada je moj tata krenuo za Beograd. To je inače bilo na dan nesreće. To je trebalo da obeleži to kao moj prvi dan da živim sama u stanu. Zvala me Mima Ivanović, saopštila mi da su da je ekipa imala udes. It happened during the Eurobasket 2013, and I was already in Slovenia, and they told me what happened, and I was like, what are you talking about? It was a short moment, but it felt like really slow, so it felt like so much longer than it happened. And when I close my eyes, I still hear that they are screaming, and that can be hard. Ja sam alterno ako sa svinjom na sebi nas odvukla da izađemo što pre, samo da se sklonimo malo od autobusa. Sad kad smo izašle, nas dve smo se obe ustale, smo obe uspravile se i u tom trenutku sam ja videla da je Nataši, mislim, celo stopalo odsečeno. Dobro večer. 1-0. Ovo ja da ubacim, a? Opa. Smatram da sam ostala živa i da je tu ono što je najvažnije, a za sve ostalo znala sam da ćemo naći načina da se izborimo sa tim. Sve su faze kod nje bile mnogo kraće i mnogo brže. Iz nedelje u nedelju je mogu da se vidi određeni napredak i to je ono što je mene guralo. Bila je srećna prvi put kada je došla na trening bez štapa. Ušla je teretanu i mahala rukama. So, I had a letter to okay. From the French Federation. Thank you. Oh, you're very welcome. Thank you so much for the support. You know, it really means a lot to us. You have the same passion, love basketball. Yeah, thank you. Donc là, maintenant, je remonte. Čim sam stala na tu protezu, meni se javila ideja da će doći trenutak sigurno kada ću ja možda moći da se bavim sportom. Vratit ću se ja da odigram. Pokazat ću sebi u principu da mogu. Nisam vidio mogućnost da će se to desiti. Generalno sam imala veliku dilemu kad sam se vraćala na parket, zato što sam znala da će mi sada biti mnogo teže, da ću morati da mislim o tome kako ću da potrčim, da neću moći da uradim sve ono što zamislim u glavi. Prvi snimak koji sam snimio na treningu, zato što mi je dozvoljavalo ocu da prisustuje treninzima. Nisam želela da upropastim sliku igrača koja je bila ranije. I think you are the best example for everybody. Thank you. And I've had many champions. Oh. But I don't think I've seen a champion like you. Broj 7, Nataša Tomašević. Jedva čekam da odgledam ceo film. Pa premijera je trebala da bude u maju, 7. maja, beše, tako? Tako je, ali zbog korona je uradila svoje.
Jel, kako sad imaš, jel s ovom protezom možeš da malo potrčiš u radište? Pa mogu malo, a ovaj za šetnju. Dobro. I ovaj, mislim, ovako, ja se ne znam da se da vidi se, ovaj, ima ovo kao tetovažu i to, ali ovaj za šetnju. Sportska ovaj, izgleda isto ovako, samo što... A bi mogla jedan basketić lagani da odigraš sa mnom? Jesi siguran da smiješ to da ovaj, sebi dopustiš? Ste gledala nekad moju emisiju? A bilo je da imamo koš negde. Šta? Šta? Kako? Ajde, ali pazi, neću te puštati, to je broj jedan. Ne, ne, neću ja tebe puštati. I ovaj... Nisam sigurao koliko ti je ovo pametno za emisiju. A? Ea! Počinjemo. Počinjemo. Jenja. Sad je krenula. Sad je krenula da se mangupira. Jel ostaje osiguran studio? Dva, da. Dva, jedan. Moram ti dam jedan fore, znaš. Dobro, ajde, samo šutiraj. Inače... 3-2, pa ne mogu da obrukam sad kao ruka na mamu i sad kao da ispromašam sve. Moja pa emisija, ja domaćin, ajde, znači, samo gledaju ljudi. Ajde. Ja sam ti... Ja sam te upozorila. Dobro, dobro, ajde. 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 3-2, 4-3. Ajde, ajde, pa nemoj da me sečeš. To je stvarno ta ruka. Kad je brat video ovaj, kako se zove, kako drži loptu. Ajde. Odrekao bi se preko rovina. Viši je koš, pa zato. E, imaš dva fora. 5-3. Ajde. A? Cilj je inače da prođe kroz ovo okruglo ovde, čisto da... A? Koliko si vežbao? A to ti je proba, jel? Prva proba. Ne, on je, pazi, ali tačno znam. Ajde, ajde, ajde. On je čovjek dva dana. Ne radite fore. Alo, ne radite fore. On je čovjek dva dana bio ovde i vežba 100%. Koliko sam ja dobar košarkaš, Vukašine. Ajde, znači, jedino... Hoću revanš, samo ti kažem, zato što si ja kao šanim on vežbu, čovjek ovdje 4 dana. Produžeci ti neginu. Milana, javljaju iz organizacije, stižu ponude. Za profesionalnu... Ćao! E, samo da znaš, ako promašiš sada, moramo, ovaj, nerešeno je. A sad je najbitnije, to či, nije da ti stvaram pritisak i to, ali... Jao, i sve, ali kako... Ajde, ajde, po 3 sad, pa nemam... Bojan Tanjić je zvao, pitao da, da li ti treba agent. Aka. Majku mu. Kao, uzbiljila si se. E, ne mogu, znaš, ovaj, tvoja emisija i to, pa kao... Dobre, ajde, da, kao, da, znaš, da. Kao ajde. Domaćin i to ne ide da gost pobedi. On će mene ladno da pobedi. Vukašina. Pa kad su plavuši... Dajte ovo, nemoj demite mu ovo, molim vas. Secita. Dobro, jedan si dala da imaš neku nadu. Kako volim da dominiram u mojoj emisiji. Ajde, ajde. Može, ajde. Može, može, ajde. Može. Ima poteškoću. Iako ovo padne na mene. Jaoj! Znaš kako se zove ovo? Cigla. Nale, šta radimo na banjici kad hoćemo da poništimo? Gazi liniju. Jaoj, ne! Šta radimo na banjici kad hoćemo ovo strušimo koš, razumeš? Izvuko si se vićo, po jedan, a? Ajde. Hoćeš da vidiš šta je super deka da šutam 5-5? Naravno, to je... Obavezno. A čekaj, čekaj samo. Čekaj samo da vidim. Ne može, ti se ne igraš. Jesi dala? Debelica sedi. Jesi dala? Čuš pitanje. Cigla! Nataša Kovačević! Nemoj, demo se. Dobro. Ne, ne, pusti, pusti. Ali ne, oči ovo, čekaj, čekaj. A to se dešava kad pustite amatera u studiju. Znači, ruši ovde sve dekoraciju. Stani, e, ovako. Dođe na stepenik. Niko sam trebao da budem visok u stvari. Nemoj da plačeš, ali daj da te, ajde da vidim samo ovaj par. Jel bi mogla, samo da vidim. Šta? Pa malo da te, da te vidim. Pa, ali ja ne mogu s tobom, znaš, mnogo si nizak. Mogu samo, znaš. Opazi niski udarci. Pocevanica, pa plavu. Vukašine, na vaspitanju niste baš puno radili. Moram niste se stigli. Spustim na post. Ha? Ako ima ono bip da ti kažem... Ovako da proziva starijeg čoveka... O. Ajde, ako ima ajde, bip da kažem... Znaš što na banjici šta su nas učili? Znaš kao kreš i kao... Vidi tamo avion! I onda kao... tako su mene učili na banjici. Ajde, ajde, da vidi malo, da li ti je ostalo? Ali ajde. Plašim se, zbog tebe. Vidi, ali me gradi. Ali ima ovo i dalje. Šta ćemo opet? Čekaj, da vidim opet. Daleko si mi. Pa vidiš, ne može se odmakneš. Bravo, ali odbrana. Bravo, čekaj da probam da ti prođe. Ali, znaš samo ti kažem taktiku, pošto si nizak, ja se malo odmaknem. Dobro, ajde. I tu sam ti na šutu, ali ne možda prođeš, ajde. Znaš? Ajde. Ajde. Dobit ćeš bananu ako šutiš, to da znaš.
Vidio, vidi ga Jordan, Michael! Bravo. Vidi se da se ne zbala danima i to. Ko te sprema za duel? E, mnogo ti hvala na ovom basketu. Ali vidi, možemo stvarno da odigramo neki... Možemo, ono. Dođeš kod nas na banjicu. Imaš i dalje tu za sport protezu? Da, kako pa u njoj treniram. Ali igraš? Pa ne igram basket i to ponekad. Pa to na ulici, to kad se nađem, okupim se ekipom i to. To basket, to mislim, ili igraš? Ali da, basket da. Ne treniram sad, mislim, više sa ekipom i to, ali basket uvek mogu da toleram to. EPP. EPP? Njen EPP, da. Ne, znaš šta je EPP? Šta? Kad je bila mala, kad je on igra basket, ovi velike, kad igraju, i onda čim idu ono, mislim, pošto se donosi stalno pivo sa strane, i čim je pauza za pivo ili za vodu, onda ono istrčava, znaš, pošto je to vreme na televiziji EPP, znaš, onda istrčava i šutira sam. Tako su me puštene, znači... Da se zvali EPP. Bobo, izvini za šminku, on je kriv. E, pred kraj emisije moram da kažem još jednu stvar, samo da pomenem. Bićeš malo u drugom planu sada, zato što si me pobedila u mom studiju. Moram samo da kažem da je Vukašin, kako se to kaže? Nije normalno. Ne, posao, a ne... Anestetičar. Anestetičar. Vukašin je, dragi gledalci, znači, ceo ovaj period u COVID bolnici, od jutra do sutra. Je li tako, Vukašine? Da. Što bi ti rekao, prva linija odbrane. U stvari nije, to je zadnja linija odbrane. Prva linija odbrane je maska i distanca. To je i prva i zadnja linija odbrane. Ali ja sam rekovalescent, zakačio sam koronu, tako da sam se lečio. To mi je bio i lečenje i odmor. Imao sam blaži oblik. Ljudi su u ovoj emisiji, ako nigde drugde, u ovoj emisiji su sad videli ko je Nataša Kovačević, znaju, ali ja sam želeo da upoznaju i Vukašina Kovačevića. I niste morali. Ne, veruj mi da smo morali i veruj mi da je ljudima sad mnogo jasnije zašto si ti ovakva. I teo sam i s ovim da pokažem ko je Vukašin Kovačević, šta radi, čime se bavi. I teo sam uopšte da pokažem vi Kovačevići kakvi ste i koliko dajete ljudima nade i pozitivnih stvari i... Verujte mi da sam izuzetno ponosan što ste mi zajedno u misiji, što ste mi ulepšili ovo večer. Pa, hvala ti puno na pozivu i zaista ja svaki put kad me ti pozoveš, ja sam tu, naravno za sve, ali eto i nama je bilo drago, reći ću u zadnječko ime. Ja sam ostavio u režiji jednu molbu da ti ne daju otkaz zato što si doveo ovako maturok i ružu čovjeku u emisiji. I naravno sad i da ti oproste ovu štetu koju ste vas dvoje napravili. Dobro, nije ništa borio, ali to kad pustate amatera da šutira, pa mislim. U studiju, pa ne znam čije je lopta otišla. Pa njegova čija će, pa njegova. Hvala vam puno. Uživao sam. Nadam se da je vama bio prijatelj razgovor. Apsolutno, stvarno. Vukašine, zanima me kako... Uvijek vreme provedeno s tobom je fenomenalno. Moj naklon do poda, gospodine. Mislim da smo mnogo lepih poruka poslali. Mislim da ljudi, stvarno, kad kažu sebi imam problem, treba da se sete ove emisije, treba se sete ovog razgovora, treba da se sete tebe, treba da se sete i tebe, Vukašine. I mislim da će, ako su odgledali večeras ovu emisiju, mnogi sa osmehom leći u krevet. Hvala vam puno još jednom. Hvala puno. Ljudi, laku noć. Laku noć i mislite o ovome.